U narednim minutima razgovaramo sa gospođom Marijom Morović ispred humanitarne organizacije Srbi za Srbe. Pre svega, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Videli smo se pre, pa otprilike neka bude 2 meseca i tu smo priliku iskoristili da govorimo i da istaknemo sve one akcije koje su uspešno sprovedene, ali nikako niste preskočili priliku i da napomenete, da se nadate da će u što većem broju se ljudi pridružiti svim onim narednim akcijama. Tako ste došli do jedne porodice, Tot Dokić porodice iz Mokrina. Mi se svi raznežimo, raspilavimo i zaista nam bude puno srce kada vidimo mnogočlanu porodicu. Ali retko kada razmišljamo o tome ko izdržava tu porodicu i na koji način se ta deca školuju, u kakvim oni uslovima žive. Sreća je nešto što je sigurno zagarantovano u takvim okolnostima, ali šta je ono što ste vi mogli da učinite za ovu porodicu? Porodica Tot Dokić iz Mokrina nam se prijavila za pomoć putem Facebooka. Zapravo, jedan njihov sugrađanin, divan čovek, je poslao priču o njima i mi smo ih upisali u bazu porodica u kojoj trenutno ima više od 2000 porodica koje čekaju našu pomoć. Kao i svi ostali koji ispunjavaju uslove i oni su došli na red početkom ove godine, odlučili smo da ih obiđemo i pomognemo. Tako da nam je namera da ih tokom proleća, ukoliko se prikupe brzo donacije, uselimo u novu kuću. Ono što je njima najveći problem jeste što oni nemaju ni struju, ni kupatilo. Znači, u 21. veku žive zaista teškim uslovima, a opet sa druge strane njihova majka Vesna i otac se trude da im obezbede sve ono najneophodnije, kako hranu, tako i sve što je potrebno za školu. Njihova majka Vesna uvek napominje da je... Ne postoji nikakvo opravdanje da deca budu ni prljava ni gladna i uvek se trudi da u školu odu onako kao i sva ostala deca. Žive u 2 prostorije, jedna mala kuhinjica i pored toga jedna prostorija u kojoj su 3 kreveta i oni kažu da se umengaju ta 3 kreveta, njih 8, pošto imaju 6 dece. I da, eto, tako spavaju. Vidi se i radost i sreće i vidi se da su jako lepo odgajana i vaspitana ta dečica. Miloš nam je izrazio želju da ima žutu kuću, pa smo mi krenuli u potragu i, eto, igrom slučaja smo čak i naišli na jednu žutu kuću u Mokrinu koju nameravamo da kupimo čim se prikupe donacije. Mokrin je jedno malo mesto nadomak Kikinde i ko je imao priliku da ga poseti i otprilike znao o kakvom mi području generalno govorimo. Pretpostavljam da postoji mnogo stvari koje za porodicu Tot Dokić iz Mokrina možemo da učinimo, ali pretpostavljam da se akcenat stavlja na ono što je od suštinskog značaja, to je nova kuća. Koji je vaš dalji plan u smislu obezbeđivanja nove žute kuće kada se naravno prikupi dovoljno sredstava? Pa nama je namera da ih što pre uselimo, prosto zato što su stvarno uslovi u kojima žive jako loši. Moram da napomenem da se radi o jednoj vrednoj porodici, s obzirom da se često postavlja pitanje zašto roditelji ne rade, kako ne uspevaju da im obezbede bolje uslove za život. Majka i otac se bave i stočarstvom, imaju 10 krava, imaju kokoške, ostave za sebe onoliko koliko im je potrebno, ostalo prodaju mlekari i od toga žive. Otac ide u nadnicu često, tako da deca, opet kažem, nisu ni gladna, ni žedna, imaju sve ono što im je najneophodnije, ali mi smo došli iz želje da im pomognemo i da im, eto, da ih uselimo u novu kuću, nov dom, jer smatramo da zaista zaslužuju i da takvu porodicu treba pomoći. A Bogu hvala, uvek bude i dovoljno donatora koji se odazivaju. Mi nekada nismo svesni moći koju imamo, evo recimo u ovom trenutku kada bi svaki 50. gledalac poslao SMS na 7763, mi bismo bez problema porodicu Tot Dokić uselili u njihov novi dom, pa ja verujem do maja meseca. Evo, upravo kad o tome govorimo, vi jeste prepoznatljivi pa potpuno i, pa nazvala bih to, financijskoj transparentnosti. I koliko vam je to pomoglo u razvoju pre svega organizacije, ne samo u njenom razvoju, već u momentu koji je izuzetno značajan, to je da što više ljudi sazna za vašu organizaciju. Na taj način postoje i neke akcije koje su uvek otvorene, koje su konstantne, a da li imate i neku novost da podelite sa nama? Pa što se tiče transparentnosti, organizacija se trudi da finansijski bude transparentna od samog osnivanja, od 2005. godine do danas. I ono po čemu jesmo specifični jeste što svaki donator koji je ikada za ovih 18 godina uplatio donaciju stoji na našem sajtu pod imenom, prezimenom i iznosom te donacije. Također, u svakom trenutku na našem sajtu sa desne strane, na početnoj strani, se može naći stanje na računima svih 11 ogranaka naše organizacije u svetu. Uvek kada odemo
i obiđemo porodicu, napišemo izveštaj šta je toj porodici potrebno. Kada se realizuje akcija, tu su fotografije uručene pomoći, svi računi, tačan iznos koliko je utrošeno sredstava u dinar. Tako da to su neke stvari, pored mesečnih, godišnjih izveštaja, pored tabele protoka novca, što je vrlo specifično, mali broj humanitarnih organizacija na taj način predstavlja svoje delovanje. Tako da svakako da je to veoma važno zbog poverenja donatora, zbog poverenja medija, poverenja volontera, svih ljudi koji se uključuju. Upravo zbog poverenja naroda u vaš rad i u rad vaše organizacije, na isti način ste istekli poverenje onih kojima je pomoć potrebna da vam se obrate, jer veruju da ćete upravo vi i moći da im pomognete. Nedavno ste održali jedno humanitarno veče u Beogradu. Koliko je naroda bilo, koliko je donacija prikupljeno, što je opet na kraju zaista i najvažnije, jer zato smo i tu. I sa druge strane, da li imate, sigurno imate, kada je u planu sledeće humanitarno veče? 5. marta je bilo donatorsko veče u Beogradu u restoranu Love House. Volim da napomenem da je taj restoran izdvojio kompletan, da kažem, prostor, osoblje i hranu kao donaciju. Ništa nisu naplatili, što je nama izuzetno značajno kada organizujemo takve događaje, ali nisu jedini. U Čačku 11. juna imamo donatorsko veče u hotelu Residence i tamo ćemo isto imati kompletan prostor, hranu i osoblje kao donaciju. To je drugi put da organizujemo donatorsko veče u Čačku. 11. juna, opet ponavljam, svako ko želi da bude deo te donatorske večeri može da nam se javi. Uskoro ćemo objaviti i program. Prošle godine je domaćin bio Aleksa Avramović. Ove godine će opet Aleksa Avramović da bude domaćin i verujemo da će ove godine da bude i gost, pošto se je potrefilo da je prošle godine baš na donatorsko veče bila utakmica, tako da on, nažalost, nije mogao da dođe, ali sad ove godine očekujemo da stvarno bude domaćin koji će onako zajedno sa nama da dočekuje goste. U Beogradu je prikupljeno 60.000 evra donacija na donatorskoj večeri, bilo je više od 300 gosti. Ja ću samo još jednom za kraj razgovora podsjetiti naše gledalce da je sledeće donatorsko veče planirano u Čačku 11. juna u hotelu Residence, a sa druge strane, svi vi koji ne možete da budete tu fizički, uvek možete da doprinesete tako što ćete poslati možda čak i poruku praznog sadržaja na 7763 za humanitarnu organizaciju Srbi za Srbe. Hvala vam što ste bili gost našeg jutarnjeg programa. Hvala vama na pozivu.